Hiljade demonstranata izašlo je juče na ulice Brisela u znak protesta zbog rasta troškova života. To je izazvalo zastoj u sistemu javnog prevoza i poremetilo ovonedeljni samit Evropske unije. Briselska policija je saopštila da je 16.500 ljudi učestvovalo u demonstracijama koje su organizovali sindikati koji zastupaju radnike u mnogim javnim službama, tražeći bolje plate i uslove rada kako inflacija raste širom Evrope, izveštava Reuters. Cene gasa i struje su skočile nakon ruske invazije na Ukrajinu. Ukupna inflacija u Belgiji iznosila je 10,63% u novembru, dok je potrošačka inflacija u celoj eurozoni bila oko 10%. Kada se vratite kući, deci želite da vam kuća bude topla. Ne bi trebalo da kalkulišete s korišćenjem energije, rekao je jedan demonstrant, navodi britanska agencija. Demonstracije su protekle mirno, ali je briselski aerodrom saopštio da je morao da otkaže letove zbog protesta, dok je lokalna policija saopštila da je saobraćaj prekinut. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.